Kaži mi, tvoja slika je na bilbordu, koji je bio tvoj prvi utisak i raspoloženje kada si video bilbord? Kada sam video bilbord, bio sam srećan i mogu sam da kažem da mi se trud isplatio. I srećan sam što sam u ovom društvu sa najboljim učenicima. Koliko je bilo teško popeti se na bilbord? Popeti se na bilbord je veoma bilo teško zato što je moralo da se radi još od prvog dana osnovne škole i moralo i to kada se sve nagomila sav taj rad, sav taj trud, onda se je dobio ovako. Kaži mi kako su reagovali roditelji i prijatelji kada su to videli? Oni su bili kao srećni zato što znaju koliko sam se trudio sa to i... Kaži mi kako si gradio sebe kroz školovanje i da li si imao neki svoj poseban način rada? Moj način rada je bilo sad samo organizacija dobro, jer sam čak završio i osnovnu muzičku školu koju su mnogo odustali, jer u petom razredu od osmog i od osmog muzičku sam u nekom školi, tako da samo upornost. Da li su postojali neki predmeti koje si posebno voleo? Pa volao sam fiziku, matematiku, informatiku najviše i njih ću i dalje da volim još. Postoji ona latinska izreka, ne učimo za školu, već za život. Pitam da li je to bio i tvoj moto? Pa jeste, zato što ne učim za ocenu uopšte, već mene zanima nešto da naučim da bi se pomogao dalje. Nalaziš se na svojoj prvoj životnoj prekretnici, kako si je savladao? Pa savladao sam je, kao što sam rekao, malo pod trudom i radom, zato što bez toga nema ničega i onda na toj prekretnici znaš tačno gdje treba da skreneš. A na koju stranu krećeš dalje? Pa krećem ka informatičkom odjeljenju u gimnaziji, a za sve. Kaži mi nešto o sebi van škole, šta voliš da radiš, da čitaš, da slušaš, imaš li neki hobi? Pa završio sam osnovnu muzičku školu i dalje sviram klavir bez hobija, u kadetskoj sam selekciji kakvog pirota i volim da čitam knjige i da se zabavim sa prijateljima. I za kraj mi kaži neki tvoj savjet ili poruku koju imaš da poručiš drugim? Pa poruka koju bi ja rekao je da kada nešto voliš i kada imaš neki cilj, da nikad ne treba da odustaješ, nego do tog cilja koliko god je teško.